Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću vam pokazati jedan zaista starinski kolač od samo 4-5 namirnica koje svaka domaćica ima u kuhinji. Nema mešanja testa, nema miksera, kako god da napravite, on vam mora uspjeti. Mere su na kašiku, a veoma jednostavno se pravi. Ono što je bitno kod ovog kolača da ne očekujete da ćete moći iseći kocke ili nekakve oblike, jer zaista sama čar ovog kolača je da se on iz tepsije pečen vadi kašikom i jede se mlaka. E sada, on se može jesti hladan i malo mašti na volju, može se dodati kugla nekog sladoleda ili šlaga, ali meni je ovako kada se jede mlak najdraži bez ičeg u samo malo cimeta. Kao što rekoh, davno možda zaboravljeni kolač, ali evo ja ću vas vrlo rado podsjetiti na njega. Idemo da danas budemo vredne. Možete praviti u bilo koje tepsije. Kolika je tepsija, toliko ćete namirnica staviti. Ja ovdje imam Centella pšenični griz tip 400 i iskoristit ću 4 do 5 supenih kašika griza. Griz je potrebno staviti na dno bilo koje tepsije, da li ćete praviti kao što sam ja u vatrostalnoj pravogone, možete u okrugloj, u četvrtastoj, manjoj ili većoj. Kada ste dno tepsije prekrili sa grizom, od gore je potrebno staviti polovine šljiva, ali da vam mesnati deo šljiva bude okrenut ka dole, tačnije na grizu. I što više šljiva stavite, to će ovaj kolač biti sočniji i lepši. Što se šljiva tiče, birite da su baš zrele i one sočne šljive da bi vam otpustile što više soka. Ukoliko stavite možda zelenije šljive ili tvrđe, šljive koje nisu možda sočne, ovaj kolač onda neće biti tako sočan. Preko šljiva potrebno je staviti 3 do 4 ravne supene kašike šećera. Naravno, ukoliko su šljive baš slatke, onda će biti sasvim dovoljno i 3 kašike šećera. Zatim je potrebno staviti, ja obožavam preko šljiva da stavim cimet, naravno njega stavljate po ukusu količinski koliko volite, ali ja to uvek stavim ili polovinu ili nekad celu kesicu cimeta. Biće nam potrebno Centella senčansko brašno tip 400 oštro i 4 kašike koje je potrebno prosejati kako vam ne bi ostale grudvice preko šljiva. Bitno je samo da rasporedite svugde ravnomerno. Nemojte brinuti sada što je brašno od gore, jer prilikom pečenja u rerni, samim tim kada šljive budu otpustile dovoljnu količinu soka, ovo će postati zaista jedan sočan kolač i svi sastojci će se lijepo sjediniti. Od gore je potrebno staviti 50 ml ulja ili otopljenog margarine ili maslaca. Ono što je zaista zahvalno kod ovog kolača, ukoliko pravite možda u posne varijanti, naravno možete napraviti sa uljem. Ali ja kada ga pravim i u posne i u mrsne varijanti, uvek uglavnom koristim ulje. Kolač ide sada u prethodno zagranu rernu na 180 stepeni i peče se negde otprilike oko 20 minuta.
I evo kako izgleda pečeni kolač. Još jednom ću napomenuti da ukus i tekstura kolača najviše zavisi od zrelosti, tačnije koliko su sočne same šljive. Što su šljive sočnije, to će kolač biti lepši. Iskreno, mene ovaj kolač malo podsjeća negde ukusom između knedli sa šljivama i nekog baš sočnog kolača. Ostavite kada se malo prohladi i on se jede, kao što rekoh, mlak i vadi se kašikom, tako da ne očekujete da ćete ikako moći iseći kocke, jer u tome jeste draž ovog kolača. Možete ostaviti da se na sobnoj temperaturi potpuno ohladi, a zatim, ukoliko ste možda ljubitelji nekih dodataka, dodati kugu sladoleda ili šlaga ili šta god već, ali ja uvek volim da ga jedem na onaj klasičan i najjednostavniji način. Nadam se da sam vas podsjetila, naročito one starije domaćice i domaćine, ovog davno možda zaboravljenog kolača, kada su naše bake pravile od vrlo malo sastojaka ovako lepe i jednostavne brzinske kolače. Nadam se da ste uživali i u ovom današnjem receptu, a mi se, dragi moji, vidimo u nekom sledećem videu sa nekim novim receptom. Do tada ja očekujem dole vaše komentare. Ukoliko se niste prijavili na kanal, obavezno to učinite sada. Klikom na zvonce dobijet ćete obaveštenja o svakom narednom receptiću koji izađe. A do tog nekog sledećeg recepta ja vam želim prijatno.